S druge strane, ruku pod ruku na otvaranje kabare Bistro kafane pojavila se i zanosna Rada Manojlović, koja je samo nekoliko sati pred odlaska na svom Facebook profilu obavestila svoje fanove da zbog prehlade u narednih mesec dana otkazuje sve planirane nastupe. Večeras sam ovde došla zato što je ovde jedan od najboljih provoda u gradu, a i zato što sam znala da će biti propraćen od strane svih televizijskih ekipa i htela sam ovo javno da kažem, pošto moji verni fanovi koji spadaju u face grupu, preko 350.000 njih, stalno pitaju kada će novi album, ali ja sam igrom slučaja bila primorana da prvi put u svom životu otkažem nastupe. To mi se nikad ranije nije desilo. Uvek sam radila i pod strašnim bolovima i sa ukočenom kičmom, pevala u patikama. Svi doktori su mi to zabranjivali, ja sam se oglušavala o sve i išla samo da ne bih izneverila nikog ko je tamo negde kupio kartu za mene i ko se nada meni da ću doći u taj grad. Evo crna ptica mi na rame sleće, nosi vesti loše. Već jedno 2 meseca imam problem sa grlom jer sam se prehladila pre 2 meseca, ali konstantno pevala bolesna je i sad jednostavno sam došla do tog stanja da ne mogu da završim album i ne mogu da snimim, a da to zvuči onako 100% mojih mogućnosti u studiju. I svaki doktor mi je rekao da moram da odmorim i svaki stariji kolega mi je rekao da jedini lek za mene je odmor, jer ja sam jedina pevačica koja 8 godina nije imala ni dan odmora, ni vikend odmora i mislim da sam zaslužila, pa makar i ovi prinudni. Vidite i slavite, samo tiho i bez muzike. Prema ranijim planovima, Rada je zakazala premijeru svojih novih pesama za početak naredne nedelje. Zbog novonastale situacije, a nažalost mnogih njenih fanova, sačekat će se još malo na iste. Spekulisalo se kako lepa pevačica izbegava da se druži sa svojim koleginicama. Ipak, premijeri otkriva svoju stranu priče. Svakoj koleginici sam tu, ako treba bilo kakva pomoć, bilo kakav savjet, bilo kakav kontakt, milion puta, kad god pročitam nešto u novinama da se nekoj desilo, ja odmah šaljem poruku, ako znam neke ljude koji bi mogli da pomognu. Znači nije to sad ono neko neprijateljstvo, nego prosto jedan korektan odnos, ljudski, drugarski sa svima, ali neka dublja drugarstva, pa eto mogu da kažem možda Tanja je fina, Tanja Savić, ona, Milica Todorović, tu neke iz Zvezda Granda sa kojima sam se često i sretala po snimanjima. Ja sam imala tu sreću da imam rođenu sestru i rođenog brata i onda već u startu imaš najbolje moguće drugare na svetu. Zanimalo nas je da li je njena jača polovina u prestonici, ali je na kraju otkrila da je on ipak na jednom specijalnom mestu. Momir je uvek tamo gde treba. Pa u srcu gde bi bio. Love is in the air, everywhere I look around. Love is in the air. Pored toga, zanimalo nas je i da li će slobodne dane iskoristiti kako bi posjetila svoju jaču polovinu u Americi. To vreme ću iskoristiti na najbolji mogući način. Lepa su vam pitanja, ali meni je stvarno sad neophodan odmor. To dugujem i sebi i publici i svima koji me čekaju. Ne, naspavat ću se, moram da spavam, nemojte da me stavljate u neugodne situacije. Spavanje, samo san. Uprkos prehladi, koja na svu sreću nije ozbiljna, nama je bilo jedino bitno da je ova pevačica i tekako srećna, što je i pred našim kamerama potvrdila. A mi ćemo nastaviti da vas izveštavamo o svakom detalju iz života lepe pevačice. S druge strane, mladi reper Cvije pre nekoliko dana izdaje svoju novu pesmu Ne plači. Pa prezadovoljan sam ovim delom na YouTube-u, ali čekam vikend da vidim kako će publika da bude zadovoljna. Od toga mi mnogo. Posla ima dovoljno, ali kada je novi materijal u pitanju, spremio je nova iznenađenja. Možemo jedan duet da očekujemo, eto izlazi baš i sa Radom druga pesma, Makarena, da ja mešam sa Marakanom njeno non stop. I eto, nekih 5-6 novih pesama, ako Bog da, krajem godine. Ako ne, možda zađem i u onu godinu kad vidjet ćemo. Iako sada već dobri prijatelji, zanimalo nas je kakva je saradnja zapravo sa Radom. Neozbiljna. 2 godine ima od kako smo snimili taj drugi duet. Ja nju razumem i ona je žensko i
i mnogo radi i tako dalje, ali eto da se oduži na 2 godine, to nisam očekivao. Inače, jako mnogo volim kao prijatelja sa estrade, on je jedan od retkih ljudi sa kojima se čujem i kada se ne čujemo po 3 meseca, kad se čujemo posle ta 3 meseca, kao da smo svaki dan na vezi, ali generalno to je pun pogodak, tako da nema šta drugo da se priča. Došli su zajedno, dobri su prijatelji, imaju zajedničku pesmu, ali to nije sve. Boli me glava, viš da sam i bolestan non stop, kašljem već 2 godine. Veče poznatih u ovoj prestoničkoj kafani trajalo je do duboko u noć, a mi smo poznate ostavili da uživaju u dobroj muzici i atmosferi.